ali čim je vodič izvadio sidro i upalio motor, pretpostavili smo da Minja na štapu ima jednu od njih. Posle 60-ak minuta, tokom kojih je ribetina vukla čamac kao orahovu ljusku, bili smo sigurni da je na udici Neman veća i od najvećeg soma. O vađenju nije bilo ni govora. Nadali smo se da ćemo ogromnu ribu bar jednom jasno videti. Sat vremena, razumeš? Razumem, je bilo mi je riba života, sigurno. Prema tome polako. Znaš ti koliko je to čudo na površini? Ajde, samo polako. Papuštaj, Minja! Papuštaj! Jel vide? A ti ne znaš koliko je to čudo, bre! Dobro, bre! Bre, se suplašiš! Pomerili smo ga! Šta god je! Akula! Polako. Samo pumpa. Uplaši me još jednom, molim te, pokaži se. Ne sam dama ongario, a bole me ruke, već ne bude da držim. Joj, kolika je. Beluga je! Videli smo je! Do mraka, imamo fore do mraka. Do mraka, Mićo, imamo još 3 sata. Na zaštitu. Aj, pumpaj! Ne pumpa mi, ona sad vuče. Ali ide ka površini, viš da se diže najlon. Čamac ti sluči. A, Mićo? Beluga je najveća pripadnica familije Jesetri. I nakon 3 sata borbe, išla je tamo gde hoće. Međutim, baš to je donelo neočekivani preokret. Kada je projurila pored čamaca iz kojih su ostali članovi naše ekipe pecali soma, pokupila je još 2 mamca. E, riba kupnu ba se gosmen! Ajde, 3 lose, ubi se milo se. Valjda će 3 čoveka uspeti ono što nije mogao jedan. Krupnu belugu teško je zamoriti, čak i izuzetno jakim priborom, kakav se koristi za morski ribolov, a kamoli štapovim i mašinicama namenjenim za lov smuđa i soma. Iako smo je vukli popreko, a ne za usta, uspeli smo da je podignemo do površine i zadržimo na njoj dovoljno dugo da joj spretni vodič na rep nabaci omču od debelog konopca. Ponadali smo se da je višesatnom natezanju konačno došao kraj, ali finale je bilo posebno dramatično. Na osnovu iskustva, Kazahstanci su belugu dugu 2 metra i 80 cm
procenili na blizu 300 kg.